I pozdrav svima ovdje Komedi Vio. Malo drugčija epizoda bez Sukija pored mene, nego imamo dvije gošće. Ja sam Ena. Ja sam Dorija. Snimat ćemo Spray Cream Challenge. On neće odgovarao na pitanja i koja točno odgovori neće dobiti šlag, a koja ne odgovori točno dobit će šlag. Možemo početi s pitanjem. Grad koji bih htio posjetiti. Ja stvarno Isteće vam vrijeme. Ne znam. Budinite. Chicago. Ne. Barcelona. Ne. Ajde po još jednom. Ne znam nije. San Marino. Ne. Ne znam. Bubni. Gađaj. Ne znam. Bubni! Pa ne znam. Bubni! Danas. Perečar. Real Madrid. Ne znam. To nije uopće igra. Ju Madrid. Madrid. I to je to. A ovi nije točno. Znam pametno. Ideš špagovice. Ne mogu. Stavit ćemo ga na ovu krpu. Dobro je dosta. Prvo ide ovaj gošća. Nemoj mi sad to svislit. Odsuni. Zašmiri oči. Može? Može. Dobro. Sad ide druga gošća. Može. Pa ko sam si bakri? A jesi joj puno! Više si sestri nego. Ja ću sam s očima. Recite kad ste spremni za drugo pitanje. A s mene tiče može. Dorija. Može. Jesi spremna? Jesam. Koliko sam u jednoj utakmici najviše gola zabio? 7. Ne. 5. Da. Jao, storija. Sada te mi otkini to. Može. Dobro je ova Dorija počela. Jeste spremni za treće pitanje? Da. Najdraži auto? BMW. Ne. Audi. Ne. Ferrari. Ne. Lamborghini. Ne. Točan odgovor je Maserati. Sad oba dvije opet. Da. Aj, ja. Daj mi otkini se. To je tvoje. Evo. Što je to bilo? Pa još po stolu, brat. Makni kosu ovak, nešto ti ode po kosi. Zašto uvijek njoj tak malo staviš, alo? Aj, te mrzim. Znam. Isuse, Kriste Bože. Ovo, izađi. Može. Četvrto pitanje. Čekaj. Moj, ti si mi to samo. Isus. A, šta mi je šlag u nosu. Tako i nam. Ajde.
Broj patike koji nosi. Samo jedan odgovor. Au. 40. Ne. 41. Darija je 42. koja. Nije 42, ali ajde. Rodi, znam ako je ti broj Je, nosiš. 42. Je. Nemoj sad još što dobiš ovak. Pitat ću ti ja mamu, pa ćemo vidjeti koji broj nosiš. Da. Palo! Šta njoj ne staviš toliko? Ti baš voliš ovako, zato. Može? Ajde kreneš. Ajde. Bog te. Ovo je bilo dobar hitac. Aj, sam ti postavljaj. I zadnje pitanje. Nadam se da će oba dvije dobiš ovak. Neće, da. Može? Sam jednu. Pa da, tako će biti. Najdraža pjesma. Jela, brat. Ne. Ne. Crni Maserati. Ne. Maserati. Vuk mob. Greška. Joj, ne. Stop. Aj, svako proći jedan odgovor. Je lagano. Pa, je. Zato što je. Aj, prva nek odgovara Ema. Ma, jedna ne zna šta da kaže. Ona voli futbalere. Ne. Ne voliš. Crni sin. Ne. Ne znam. Oba dvije će dobiš ovak. Aj, sad njoj prvo i da ja vidim. Ovo će biti. Gdje da ja stavim Ne, njoj? ja. Oba dvije dobijate sad puno. Vidi ovo. Ajde. Te ne. Može? Može. Gdje Ajde, mislim da ne ja. pada. Kosu si stavi sa strane. Još. Nemoj s rukama. Neće biti ovo. Pazi, ide ti kosa. Ajmo, Ena. Ide se. Okay. Alo. Tako, Koji njoj? zove se. Jesam rekao zadnja tura najveća. To nije, ali ajde. Jel mi... Neću sada, sad me ne stavim. Ajde, evo, ovo će biti pljasak. Ne! Vidiš kak je meni. To je sve bilo za ovu epizodu, vidimo se u idućoj epizodi. Pozdrav! Bok.